Nadao sam se da ćemo imati bolje vesti. Želim da izjavim saučešće vojsci Srbije porodici. To su užasne stvari za nas. To su teški poslovi, rekao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas u Istanbulu komentarišući današnji pad MiG-21. On je istakao da se još uvek ne zna tačan uzrok nesreće. Ovo su stvari koje se dešavaju u celom svetu. Ono što je nama problem, pored toga što je nekome umrlo dete, što je nekome bio tate, je to što imamo jako malo pilota. Video sam brojne komentare raznih, istakao je Vučić. On je naglasio da je ovo bio stari avion, te da mi imamo MiG-ove 24 danas. Ovo je bio deo obuke, trenažni dan. Ovo je najveći gubitak u ljudima, zaključio je on i dodao da gubitak aviona nije beznačajan, ali da je gubitak ljudskih života najveći.